Dveri, dakle, pokreću ovu nacionalnu kampanju, ovu inicijativu protiv uvoza i distribucije genetski modifikovane hrane. Mi smatramo da je neophodno odlučno suprotstaviti se onome što nas čeka i odlučno izraziti svoj stav protiv prometa genetski modifikovane hrane. Ono što je bitno reći da ova naša akcija predstavlja svojevrstan otpor protiv trovanja građana Srbije, otpor protiv ekonomskog porobljavanja i otpor protiv ekološkog zagađenja, koje nužno sledi ukoliko bismo prihvatili zakonsku regulativu koja nam se nameće i koja je veoma liberalna u ovom pravcu. Postoji, Srbiji postoji vrlo jasan zakon protiv genetski modifikovane hrane i on glasi: nijedan modifikovan živi organizam, kao ni proizvod od genetski modifikovanog organizma, ne može da se stavi u promet, odnosno gaji u komercijalne svrhe na teritoriji Republike Srbije. I kako je onda moguće, uvaženi gospodo novinari, da već više od 10 godina imamo činjenicu da se velika količina ovog semena švercuje u Srbiji i da su velike količine, velike obradive površine zemljišta zasađene ovim semenom? Kome je to u interesu ako imamo u vidu nesagledive posledice koje svakako ovaj vid semena prouzrokuje i na ljudsko zdravlje, i na ekosistem, i na ekonomiju Srbije? Ne samo to, Dveri su došle do podataka i do informacija da se sprema i prihvatanje jedne vrlo liberalne zakonske regulative posvećene genetski modifikovanim proizvodima i semenu. Ta zakonska regulativa koja je stvorena kroz delovanje spregu tajkuna, određenih krugova moći van zemlje Srbije, multinacionalnih kompanija i određenih političkih krugova, predstavlja u stvari de facto prihvatanje kodeksa alimentariusa, jednog od najliberalnijih pravila kada je u pitanju promet i distribucija genetski modifikovane hrane. Zašto je to tako? Pre svega, uticaj na ljudsko zdravlje je veoma dalekosežan i opasan. Korišćenje ove hrane takođe doprinosi delovanju velikog broja infekcija, stvaranje, kao što smo videli, kancerogenih efekata i mnogih drugih nesagledivih posledica na ljudsko zdravlje i na okolinu. I kome je to u interesu da se takvi zakoni prihvataju u Republici Srbiji? Ono što takođe bih želeo da kažem, da ovde je vrlo bitno pitanje, ekonomsko pitanje. Dakle, prihvatanjem ovih zakona Srbija bi se de facto ušla u kolonijalni odnos, vazalni odnos prema uvoznicima semena, genetski modifikovanog semena, i faktički neko bi direktno na ovaj način ugrozio našu semensku proizvodnju, proizvodnju zdrave hrane, i na taj način direktno lišio egzistencije 150.000 ljudi koji direktno su zavisni od proizvodnje našeg domaćeg semena i naše domaće zdrave hrane. Kome je to u interesu? Pa nije svakako u interesu građana Srbije, već u interesu tajkuna i određenih centara moći u inostranstvu i multinacionalnih kompanija. Jedna od takvih kompanija je i kompanija Monsanto. Ovo nije samo političko pitanje. Ovo je pitanje prehrambene bezbednosti i zdravlja građana Srbije. I zato Dveri podižu svoj glas. Ovo je pitanje takođe ekonomske nezavisnosti Srbije. Jer seme, jednom zasijano, genetsko modifikovano, ono podrazumeva da ni jedno drugo seme koje ranije bilo zasijano ne može više da se koristi na tim obradivim površinama, i tako naša poljoprivredna proizvodnja direktno biva u položaju kolonijalne zavisnosti prema stranim dobavljačima, odnosno stranim uvoznicima genetski modifikovane hrane i semena. Ovom prilikom na kraju želim da ukažem, dakle, pored svih zdravstvenih, ekonomskih i ekoloških rizika koje podrazumeva liberalizaciju ovog zakonodavstva, da je ovo zapravo pitanje budućnosti Srbije. Ja bih samo ukazao na jednu vrlo interesantnu stvar kada smo se pripremali za ovu konferenciju za štampu i za ovu kampanju koje su Dveri pokrenule.
Naime, vrlo je veliki kukavičluk stručne javnosti kada je u pitanju genetski modifikovana hrana i organizmi. U razgovoru sa velikim brojem ljudi koji su stručni i pozvani da svedoče u ovoj oblasti, mi smo videli da se oni iz raznoraznih razloga, iz razloga finansijske uslovljenosti od svojih finansijera, iz razloga zadržavanja postojećih pozicija i raznih drugih razloga, ne žele da posvedoče ono što su u svojim istraživanjima i rezultatima došli. Što je strašno, što pokazuje koliko je veliki moralni pad naših intelektualaca u ovom vremenu. Ja ne mogu da ne zapazim da to mene podsjeća zapravo na onu situaciju koju smo imali kada se nedelju dana pre nego što se srpskom narodu desio Jasenovac, dok su bukvalno kopani oni grobovi, da naša intelektualna elita se zamajavala idejom jugoslovenstva i znamo šta se posle toga desilo. Ovo je bukvalno pitanje tog značaja i te vrednosti. I kažem, zahvaljujem se našim gostima koji su smeli ljudske, stručne hrabrosti da posvedoče o ovom problemu i ovom fenomenu. Cela ova kampanja, inicijativa Dveri, jeste između ostalog usmerena na podizanje svesti u široj javnosti i stvaranje tog kritičnog pritiska na srpsku javnost, da ljudi saznaju o ovome šta je zapravo genetski modifikovana hrana, koji su rizici i sve ostalo, i tu je zaista velika odgovornost medija, novinara, i ukoliko se tu preseli onaj strah koji postoji kod intelektualne javnosti, onda mislim da će borba biti veoma teška, ali Dveri u tom smislu će ići u ovoj borbi zaista do kraja, do protesta i na ulici, okupljanja i drugih političkih organizacija koje su svesni ovih opasnosti i zaista nećemo stati u ovoj borbi. Nadovezao bih se, potpuno sam saglasan i sa ovim merama o kojima govori i profesor Ševarlić.